Svima je poznato da pevačica Dijana Janković, poznatija kao DDJ, uspeva da ostvari sve svoje snove. Tako je juče priredila svečano otvaranje svog beauty centra pod nazivom DJ Beauty u centru prestonice. Hype ekipa prisustvovala je ovom događaju i imala priliku da intervjuiše ekscentričnu zvezdu. Zanimalo nas je koliko je truda uložila u otvaranje ovog salona. Jeste, jako veliki zalogaj s obzirom da sam jako poznata u svetu, ostvarila sam veliki uspeh i ovo je samo početak. Želim da otvorim kliniku i u Beču, u Milanu, Parizu, u Njujorku i tako dalje. Ovo je samo početak i smatram da svaka zvezda koja je tako popularna i koja ima taj svetski uspeh treba da ima i druge biznise, da to iskoristi pre svega, jer 5 minuta slave brzo prođe i ako se ne iskoristi kako treba, onda to nije to. Tako da ja se trudim da sada krećem da otvaram više biznisa, da radim na sebi što više i da naravno uživam u tome i da budem što popularnije i što bolja. Morali smo da proverimo i koliko Didi prija titula najbogatije pevačice na estradi. Pa ja sebe ne smatram najbogatijom, sve zavisi kako to gledate. Ako gledate to da li sam ja najviše uspela u svetu, a dolazim iz Srbije, da, jesam u tom nekom segmentu. Ne znam, ništa, ja ne merim stvari novcem, ja zaista puno radim i ja mogu sa malo novca da napravim veliki bum u svetu. Zaista nije stvar u novcu, stvar je u tome da znate šta radite, da imate sjajan tim i da znate taj neki novac da iskoristite na pravi način. Jer džaba nekome novac ako ne zna da ga iskoristi. Džaba recimo mnogim zvezdama. Svima je poznato da je Dijana već dugo u skladnom braku sa imućnim biznismenom Danijelom Rokvićem, a sada nam je otkrila da li je u salon uložila svoj ili suprugov novac. Ko je najviše uložio u salon? Pa ja. Porodični posao ili... To je moja klinika, DJ Beauty klinika, da, lično moja klinika, da. Ja sam sve sama uložila, ja sam sve sama sredila, trudila sam se, zato mi je trebalo dugo vremena, pošto je to sve jako skupo, nisam imala novca odjednom, već sam skupila novac da kupim sve te aparate, da signu, pa su bili dugo na carini, to se sve čekalo, tako da trebalo je baš dosta vremena. Zato što kažu komentari, njoj je lako kad njoj muž obezbedi sve. Pa mislim, to su gluposti, suprug i ja smo 11 godina zajedno, tako da je to odjednako koliko je novac, to je i moj. Mi sve radimo zajedno, tako da i ja sad kad budem zaradila, ne znam, 500 miliona dolara u Americi, jer planiram da budem najveća svetska zvezda, ja ću svom suprugu dati sav taj novac. Znači, mi ništa ne delimo, sve zajedničko. Tako da kada ljudi komentarišu za nekoga ko je u braku, da troši pare od muža, meni to smešta. Pa ja živim sa njim i sve zajedno delimo i zajedno radimo. Ja njemu pomažem u njegovoj firmi, on meni u mojoj, tako da sve to zajedničko. Zanimalo nas je ko je zapravo srpska Penelope Cruz, Didi ili Amina Jahović? Za mene, da. Za mene, da. Svi misle da sam ja Penelope Cruz kad odem u Španiju i svi me zaustavljaju. U Hollywoodu je jako velika pomama, s obzirom da tamo jako puno vole zvezde i onda kada vidim u Instagram i sve što sam uradila, da imam duete sa Iggy Azaleom, Shaggyjem, Underdramadom i tako dalje, onda oni svi budu uzbuđeni i hoće da se slikaju sa mnom, nude mi sve i svašta, tako da jako veliko uzbuđenje. Tamo je drugačije. A šta ti to nude? Nisu da neke nepristojne pomute? Ne, svi su jako pristojni i jako fini. Pa nude mi pomoć u snimanju muzike, slikanje i tako dalje. Žele da me vode na ručak. Poklanju mi garderobu. Nedavno sam se vratila sa 5 kofera više iz Amerike jer sam dobila svu garderobu za džabe. Znači, svi brendovi me jure da ih reklamiram, dobijam garderobu i sve to tako počne nekako već da se dešava. Bila neka ponuda za nekom filmskom ulogom? Da, bila je. Imala sam ponudu pre neke 2-3 godine da glumim u seriji 50 Centa, ali sam morala da odbijem, naravno, pošto nisam mogla da postignem i to. Morala bih 6 mjeseci da budem non-stop tamo u Njujorku, ja nisam mogla to da izdržim baš. Ali lepo bi ti stajalo da se baviš glumom, mislim. Što da ne, da, maštala sam o tome i voljela bih da se oprobam uskoro, što da ne, nekoj američki seriji. Didi je izazvala burne reakcije u javnosti svojom čuvenom izjavom: kome je vruće, neka kupi jahtu, a pevačica nam je sada pojasnila ovaj svoj biser. Moram da kažem, verovali ili ne, to nije moja izjava, ja to nisam izmislila, to je neko drugi izmislio i stavio na Twitter. I onda kad je mene neko pitao, valjda u nekoj emisiji, ako vam je vruće, ja pošto sam znala za tu izreku, rekla sam kupite jahtu, počela sam da se smijem. Meni je to toliko slatko i smiješno da sam počela ja da koristim, a nije moja izjava. Pa, nadam se da ću sići, s obzirom da imam jako puno posla, sada imam i kliniku, snimam novu muziku, već u septembru me očekuju jako veliki događaj i idem na New York Fashion Week, Milano Fashion Week, Paris Fashion Week, MTV, VMA, pozvana sam i na festival u Veneciji, znači idem svuda, ono, baš će biti naporno jako, tako da sad odmaram. Didi nam je otkrila i da u budućnosti planira da postane milijarderka. Polako, nećemo da pričamo o ciframa još uvek, ja zaista naporno radim, sve što zaradim uložem nazad u svoju karijeru.
sve je jako skupo, za sve treba vremena, ja se nadam da ću biti milijarderka jednog dana. Kako je Didi mega uspešna na brojnim poljima, upitali smo šta je njen neostvareni san. Da nastupim na Super Bowlu i da dobijem Grammy nagradu, recimo to za početak. A to je sve poslovno, neki privatni san? Pa ja sam sve ostvarila, srećno sam udata, imam dete, šta više, ne znam šta očekujete više od mene. Dobro, nadamo se uskoro da pitam Super Bowlu i Grammy. Da, bit ćete svi pozvani, evo ja obećavam ovom prilikom javno, ako ikada budem imala priliku da dobijem Grammy nagradu ili Super Bowl da tamo nastupam, svi ćete biti pozvani, za sve ću obezbediti putovanje. Znači jedan privatni avion, da, očekujemo. Da, eto, držite me za reč. Prava pometnja nastala je kada su iz skupocenog automobila u pratnji obezbeđenja izašle zvezde Hype televizije, Anđela Đuričić i Stefanu Siljanin, koji su došli da podrže Dijanu. Oko zvezda naše televizije nastala je neviđena medijska pompa, a Hype ekipa imala je priliku da ekskluzivno intervjuiše Stefana i Anđelu u Dijaninom luksuznom salonu. Pitali smo naše drage kolege da li imaju vremena za izlaski i provod. Pa, znaš kako, imamo, ali ko voli ta izlazi. Ja ne volim toliko, tako da me ne možete često sresti u gradu, najčešće sam na poslu i uživam u tome, ili kući. Što se tiče Stefana, ne znam. Ćao, Dušane. Veliki pozdrav za sve naše gledaoce. Ja ne izlazim već 3,5 godine. Ne volim više ta masovna okupljanja i sve to. Nisam išao u tom nekom fazonu. Više volim kućnu varijantu sa prijateljima, sa najbližima i prosto volim da provodim vreme na svom poslu jer volim taj posao i tako. Naša Anđela već duže vreme trpi medijski linč iz svima nepoznatih razloga, a evo što je voditeljka poručila svojim hejterima. Nemam šta da poručim, sem to da sam već najavila tužbu zaista svim medijima koji su gnusne laži iznosili na moj račun. Također Pink produkciji koja je radila sve ove stvari koje mi je radila, oduzela mi slobodu kao da je neki, kao da ima prosto neku dozvolu za to, mislim da niko nema pravo da oduzme nikome ljudska prava, ali dobro. Tako da tu bih se zaustavila, moj pravni tim advokata radi na tome i to je to. Anđela i Stefan prisetili su se svog doseljenja u Beograd i početka medijske karijere. Pa svaki početak je težak i svaki početak nosi neku vrstu odgovornosti nečega, samim tim kad dođeš iz malog mesta kao što sam ja konkretno, ali ja sam ostvario svoje snove i mislim borio sam se za ovo što radim danas i ponosan sam na to apsolutno. Ali da je bilo baš kao sad lako, nije bilo ni malo lako. Svaki početak ima neku težinu i neku jačinu i nije ono sad ja sam došao u Beograd i ono postao wow. Ne, radilo se na tome, radilo i učilo. Da, za sve treba vremena. Ti, Anđo, kako se snalaziš sad u BG-u, u spornom svetu, sama živiš, kako je? Da, pa ja sam možda prije 2 godine dospjela, da kažem, u Beogradu u smislu posla i svega toga i eto kako je sada na slobodi. Sada na slobodi je odlično, posle toliko vremena obzirom da mi je bila oduzeta, snalazim se odlično, našla sam posao na vašoj televiziji, presrećna sam zbog toga, stvarno mi ispunjava to što radim i to mi je nekako i najbitnije. Okružena sam sad pozitivnim ljudima, poput mog kolege, i nekako prija mi sve ovo što se trenutno dešava oko mene. Anđela nam je za kraj otkrila kako se uklopila u uigranu Hype ekipu. Nova sam na Hype-u i u ovom trenutku kada je meni potrebna velika podrška obzirom sve što se meni dešava i sva dešavanja koja su oko mene, dobila sam podršku apsolutno cijelog tima na čelu sa direktorom i jako sam zadovoljna zbog toga. Moram da kažem da nikada u ovako dobrom timskom radu nisam timu, baš onako sve radimo zajedno, svi su tu jedan za drugoga u pola noći, u pola dana i prezadovoljna sam stvarno, mislim da smo jedan tim koji odlično sarađuje. Stvarno jeste tako i nekako moram da kažem da sve što se dešava kod nas je timski rad, apsolutno svačiji posao, čak i autorske emisije koje mi vodimo, tim nam pomaže u vezi toga, tako da presudom. A mi se radujemo kao tim i privatnim stvarima. I privatne stvari kada, ne znam, jedna kolegnica je kupila auto, pa je, znaš, mi se svi radujemo tome i uspesima koji su na privatnom također putu, mi zaista to delimo jedni sa drugima. I zaista smo nekako, baš prepisujemo od Anđele, zaista, na čelu sa direktorom Sašom Mirkovićem, zaista, jedna prava porodica.